Pozdrav moji drugari, na kanalu ste Lekicine teorije. Danas vam dajem šansu da izreklamirate svoj kanal dole. Napišite u jednoj rečenici šta možemo da očekujemo na vašem kanalu i ostavite adresu. To važi i za beauty kanale, i za gamerske kanale, za bilo koje kanale. I htela sam još nešto da vam kažem, to što meni nije niko pomogao, ja sam i srećna sad posle toliko vremena, iz početka ne, baš sam želala kad bi mi neko pomogao, možda je neko i mogao, ali nije, ali nema veze, zato što sad kad je prošlo vreme, ja mogu da kažem sama sam, potpuno sama, drugo, ne može niko da mi prebaci da kaže, da ti nije bilo one tamo, ti ne bi imala ni ovo, ni ono, znači, bukvalno ne može niko ništa da mi kaže, sama sam napravila ovo što sam napravila. Ne koristim druge youtuberke da bi se izreklamirala, ne koristim te neke razne fore, znači bukvalno samo gledam da budem što zanimljivija i gledam da bude to što napravim kvalitetnog sadržaja. Meni je žao što nemam neku bolju kameru i što nemam neke druge uslove malo bolje, ali dobro, o tom potom doći će i to. Puno imam subscribera koji imaju svoje kanale, to su većinom mladi ljudi koji se bave gamerom i gamerskim igrama, odem ja tako po neki put da pogledam da im šta rade, to je sve zanimljivo, dobri su u tome, imaju malo subscribera jer je potrebno vreme. Nemojte gubiti nadu, niko preko noći nije došao do subscribera, verujte. Ovi što su i došli preko noći, to su došli uz pomoć nečiju, neki veliki youtuber je rekao pogledajte ovaj kanal i onda su 4-5 hiljada ljudi prešlo na taj kanal, inače ako nemate pomoć, težak je i trnovit put. Ukoliko volite da radite ovo što volite, polako doći će sve, nemojte da žurite, nemojte da padate u neki bedak, nemojte da ste ljubomorni na druge koji imaju više. Ja sam primetila 2, 3, 4, ne znam koliko ih je bilo, pisali su neke ružne komentare samo da bi skrenuli pažnju, ne bi li neko otišao na njihov kanal. Zato evo vam sad šansa, dole napišite ime vašeg kanala i ostavite adresu. Ja znam da svi volite preko noći uspeh, preko noći, ali to tako ne ide. Ja sam potpuno sama, nisam imala pomoć, menjala sam se, gledala sam kada izbacim video, da budem još bolja, da budem još zanimljivija, da pogodim teme koje vas zanimaju. Ja sam htela sasvim nešto drugo, međutim vas zanima ovo što vas zanima, ali dobro, kreće škola pa ćemo malo pričati i o školi. I tako, eto, htela sam da vam kažem to, evo vam dole šansa, pišite, vidjet ćemo šta će da bude i koliko će vas da pređe na taj neki drugi kanal. I voljela bih da kažem, ukoliko devojke ovo gledaju, ja imam kanal koji se bavi lepotom, ukucajte Lela Matić, samo Lela ne može da izađe, ali Lela Matić, izaći će vam moj kanal, prijavite se i tamo me pratite. Ljubim vas sve, pozdravljam, nemojte više mi pišete loše komentare samo zato zbog vaših tih subscribera. Ostavite mi poruku, želite pomoć, ja ću pogledati kanal i tako s vremena na vreme ćemo imati ovakve videe. Doduše, nije moj neki kanal sad, ne znam kakav, nemam 100.000 subscribera, ali ajde, sigurno ima malo više od vas, pa eto da vam pomognem. Uglavnom, ja bih volila da je meni neko pomogao, međutim, nikom mi nije pomogao. I kad god su tako te neke youtuberke govorile koje niko mene ne pominje, ali dobro, ne ljutim se ja, furam ja svoj fazon. Ćao!